I sad nisu recimo znali šta kako radi. I desilo se da je jedna komanda, kad sam napisao test, ja kad sam pogledao komandu šta radi, očekivao sam da ima recimo 3 poziva, test mi je vratio da ima 30 poziva ka baze. Šta sam ja uvideo? Da ljudi imaju dosta da na bazu gledaju ono kao božanstvo, kao znaš, baza je centar svega. I ja sam ne mogu da kažem da ja sam imao taj stav, ono kao znaš baza, jer tu je ono. I na kraju kad malo bolje pogledamo, bar iz mog iskustva, većina problema s performansama dolazi i tu oko baze se tu. Znači, nikad nisam imao problem kao ne može server da mi obsluži dovoljno broj requestova, što ja znam, uvijek je usko URL baza. Jedan moj prijatelj je dobio otkaz kao zato što je uzeo MongoDB, tako da je MongoDB jako loš. Ja sam ako sad bio to malo zbunjen, ali ja sam, ne pričam o MongoDB-u, kao šta, pa kao RainDB, onda pa dobro, to je isto. I onda sam shvatio da ljudi zapravo negde povlače paralelu NoSQL jednako MongoDB. Sve što ste hteli da znate o softverskom inženjerstvu, a niste smeli da pitate. Dobrodošli ponovo nakon dugo vremena u nove epizode podcasta. Studio je Level Up, kao što može se primeti. Danas ćemo pričati sa našim gostom, Đorđetom. Tema će biti data i document-based modeling. Pa da, može prvo Đorđe da nam kaže nešto o sebi, čime se bavi i možemo onda da pređemo na temu o data modelingu. Pa hvala što ste me pozvali i hvala što je sad dali studiju zbog mene ili šta. Otvorio se za ovo. Pa ništa, ja sam Đorđe, radim trenutno kao full time zaposlenje u Shiftu na poziciji tech leada. Shift je inače firma koja ima platformu za selidbe. Znači, uglavnom operiše na teritoriji Amerike. I tu mi je, znači, primarni posao. Usput, radim kao kontributor na nekim open source projektima, od kojih je najznačajniji, onako i najzvučniji RavenDB, kojih ćemo danas se dotaći. I u slobodno vreme, kao većina možda programera ima neki san, da ima neki svoj produkt, da Pola programera želi da ima svoj produkt, pola programera ne želi više nikad dotakne kompjuter. Da, ja sam u ovoj prvoj liniji. Tako da trenutno malo se radim, dosta istražujem F#, funkcionalno programiranje, to me onako počelo zanimati, tako da se trenutno time bavim u slobodno vreme. Obično počnemo emisije sa davanjem blage teorijske podloge celoj emisiji. Tako da, pošto smo krenuli sa document-based modelingom, hoćeš ti da započneš neku mini intro za celu priču? Pa može, u principu, kad sam pričao sa drugarom, kao da dolazim podcast i s njima, kao bog te, to je tema, možda odmah posle Rusija i Ukrajina sledeća, možda čak i iznad, kao, da, NoSQL vs. SQL i Rango Android iOS i slično, tako je da, pa ništa, eto, ja sam došao kao, kao kad kreneš da radiš i sve nekako prosto, ajde da tako kažem, prirodno je da ideš sa relacionim bazama, tako i od fakulteta i kad kreneš da radiš i sada ne lupim procenat, ali veliki procent u industriji se bavi relacionim, radi se relacionim. Default putanje. Pa to, tako je. Tako da sam ja veći deo karijere radio sa relacionim bazama. Međutim, u jednom momentu sam spoznao da postoji nešto drugo i RavenDB je bio, to je nešto prva baza koja nije relacijna, s kojom sam imao prilike da Nije Mongo? Radi. Nije Mongo. Za Mongo sam čuo, ali ovo je bio prvo stav, da, zanimljivo, kako se zove. Ima posle jedna zanimljiva opaska oko Monga i Ravena, koju ću spomenuti. Tako da, negde, sad bi ja tu preneo ljudima moje iskustvo, kako, koje sam imao sa relacijnim bazama, sa NoSQL bazama, šta je moje lično, sve su lične preferencije i moje lične neki stavi i iskustva, znači ne uopšteno, jedno ili drugo je bolje, svako ima svoju primjenu, jel, tako da bih ih izneo i podelio s ljudima zanimljive stvari koje sam imao prilike da radim. Jedna od zanimljivih stvari, čisto kao eto mali, da zagolica maštu je promena iz relacionog baze u NoSQL bazu na projektu u produkciji sa
na živo, što bi se rekao. Gde su bili bolne tačke? Šta? Gde su bile bolne tačke i to sve ćemo čuti sad. Spa, da, to tako. Da. Dobro, pa ništa što... Pa da, jedna od prvih stvari ovde koje vidim jeste, koje smo pripremili za emisiju, jeste koji su to problemi, zašto bi neko odabrao NoSQL bazu, a ne SQL bazu. Evo, to je moje prvo pitanje. Ja uvek kažem svima, većinu stvari radim u Postgre. I sad, znači, ubedi me da koristim nešto drugo. Mislim, nisam ja neki ni backendaš, da tako kažem. Ali Postgre radi provereno. Ali Postgre radi provereno. Pa sad čuo sam tu informaciju, ne znam sad koliko je tačno, da se sve više i više ljudi, što se tiče relacionih baza, odlučuju za Postgres nego u odnosu na Oracle, MySQL, Microsoft SQL i slično. Tako da, ne znam sad da li je to tačno, ali kao, tako sam čuo priču. Da, Mastodont i JSON support za pretrage i da bukvalno možeš da... Nisam imao iskustvo da radim s njom, samo što sam čitao, informativno, ali verovatno ako budem morao, recimo neki sledeći projekat, znači kažem morao, zato što NoSQL je postao moj default izbor, ako budem morao koristim, rado bih probao prvo sledeću stvar Postgres, tako, umesto... Kaže, zašto NoSQL tvoj izbor? Pa evo, sad ću da dam gomilu nekih argumenta zbog čega. Pa, možda da krenemo sad ovde što smo rekli, koji su najčešći problemi. Skoro sam letao na jedan post gde je neko dao neke tehnike kako optimizovati rad sa bazom. Jedna od tačaka je bila ako pozivati bazu što manje, kao u najboljem slučaju ne pozivati je. I negde šta sam ja uvideo, da ljudi imaju dosta da na bazu gledaju kao božanstvo, kao, znaš, baza je centar svega. I ja sam ne mogu da kažem da ja sam imao taj stav, kao, znaš, baza, jer tu je I na kraju, kad malo bolje pogledamo, bar iz mog iskustva, većina problema s performansama dolazi i tu oko baze se tu. Znači, nikad nisam imao, ne znam, problem kao ne može server da mi obsluži dovoljno broj requestova, šta ja znam, uvijek je usko URL baza. Bar da, odnosno upit, dobavljanje obrada, upita i slaganje rezultata nazad. Tako je. Tako da, i naravno, meni se to dešavalo. I sad, recimo, šta je sad kao problem, koji relacijne baze ima, je to što kad praviš model, biznis model u aplikaciji, praviš objekte, recimo C#, ja radim C# prvenstveno, i onda praviš objekat, dok s druge strane relaciona baza su tabele. Znači, treba da se uradi taj translate između objekta, graph objekta u tabelu. I sad, to je onako malo, nezgodno, nezahvalno, mislim, i sad tu se, javlja se sledeća priča, to je ORM. I da olakša taj mentalni proces i mentalna glavobolja, ali glavobolja je već bila tu kad si ti morao da dizajniraš sve to. Tako je, zato što jer nekako prirodno je, ne znam, uvek su najčešći primjer, shopping cart, order i order lines. Order lines su deo ordera i sad, sa druge strane, relacijna baza diktira da order line bi trebali da budu posebne tabeli, je li tako, i da imaju foreign key, šta ja znam, sve to. Kaže, ako normalno su. Ako ne, može biti isto. Da, čim ima neki pojem hijerarhije, stvari se entostruko komplikuju. Tako je, čim je parent-child odmah, tako je, te veze. Tako da sad imamo tu i sad recimo, ako negde imamo taj moment, znači treba da pravimo domenski model, biznis model, imamo vamo s ove strane tabelu i sad tu, ako hoćemo da pokušamo da imamo da objedinimo persistencioni domenski model, tu nam recimo može pomoći ORM, u mom slučaju recimo najčešće korišćen u .NET svetu je Entity Framework. I sad, desit će se tu da morat ćeš da se prilagodiš, iako on sad ima, to sve lepo prilagođeno i code first i šta ja znam, opet moraš dosta da se prilagođavaš relacijnoj bazi, to je tabelama. Tu dolazi i tu se javlja taj problem, kao tog transliranja, gde nam ORM pomaže. Sad, šta je kod NoSQL-a lepo, znači pričamo sad konkretno u document kao modelu, gde taj dokument je praktično JSON, je li tako? I podržava, možeš da upišeš u njega šta hoćeš. Znači, kako... Nema restrikcija šeme. Tako je, šema less. I onda možeš da dolaziš u tu, ako želiš da objediniš domenski persistencioni model, uvek mora imati kompromis, ali recimo da krećeš od nekog
problema koji nije toliko veliki i trenutno nemaš puno podataka, ne podataka, nego nije širok model, da u većini slučajeva persistentni domel može da bude objedinjen sa domenskim. Znači, jako lako prezlikavanje. Tako je. Znači, ono bukvalno kako napraviš domenski model, recimo, primer order i order lines, gde ćeš ti order lines je zapravo kolekcija u orderu, ti ćeš samo tu uzeti i snimiti. Ne moraš da praviš vezu između dve tabele. Niti moraš da žrtvuješ udaljavanje od domenskog modela da bi se prilagodio fizičkoj organizaciji, tabelama, indeksima, ostalom. Tako je, jer verovatno kako se vremenom, vrlo verovatno da kako sad vreme bude odmicalo, kako se bude usložnjavao taj model i sve, da ćeš moći, da će morati u nekom momentu da se razdvaja. Sad nikad ne moraš razdvajati sve. Znači, tu će možda biti u početku i 5%, 10%, 20%, sve zavisi kojim tempom ide, kako se ubrzava. Ne mora da znači, ali recimo da je to neki normalan sled. Znači, i document model će u jednom trenutku krenuti se prilagođava, domenski model će krenuti se prilagođava fizičkom. Tako je. Kad dođeš do određene kompleks, tako da. Ali ono šta je sad, fora da to možeš da zaobiđeš sa nekim, neću ih nazvati hakovima, ali možeš da kompenzuješ to kroz kod. I dalje možeš da imaš da imaš 1 na 1, persistenciju da je objedinjen, i da onda u nekim momentima ćeš možda kroz kod nešto u kodu, neki, ne mogu reći hak, ali napravit ćeš neki obilazak da ne moraš da ih razdvajaš. A jel to govorimo o nečemu sličnom materialize view-ovima iz relacionih, u smislu kad se neke velike agregati ili rezultati spajaju? Tako je. Ima smisla. Znači, slične situacije na kraju se dese. Pa da. Jasno, da. Tako da je tu i onda uglavnom sad recimo projekte koji ja trenutno kome najviše radim, to je projekt, ne mogu reći da je velik, ni mali, više onako srednje, klasičan primjer srednje veličine projekta. I mi imamo objedinjen domenski persistencni model. Mogu reći onako da super nam radi posao za sada. Kad smo krenuli onako iskreno, sad ima tu dosta tekstova, Vladimir Horikov je jedan čovek, dosta priča o tome, o modelingu, šta ja znam, tako da on ima baš onako lepih grafikona, šta dobijaš kad su ti objedinjeni, šta dobijaš kad su ti razjedinjeni, šta ja znam, tako da... Prednosti mane. Tako je, da, tako da, tad sam prvi put to i video i kao kad smo radili tu migraciju sa relacionog modela na NoSQL model, kao, rekli smo, ajde probamo. Pa ako ne bude radilo, uvek postoji moment da ćemo razdvojiti i raditi mapiranje. Tako da, još uvek mogu kažem da još uvek lepo radi, baš sam onako zadovoljan. Bili smo onako malo sumnjičavi u početku, jer prosto relacione baze te teraju da imaš to razdvojeno. A kako inače teklo razdvajanje i čupanje dela po dela relacionog na NoSQL? Kako ste napravili strategiju uopšte kad ste to počeli? Generalno, taj model, to je znači imali smo neki legacy, neki projekat i to je bio jedan deo gde smo mi prepoznali da možemo tu aplikaciju da izvučemo. To je da izvučemo deo iz tog legacy projekta u posebnu aplikaciju i tu smo onda samo, pošto kao i uvek, sve mora brzo i odmah i za juče. Smo u principu, bukvalno smo preuzeli parče modela, relacionog modela u tu novu aplikaciju. Znači, Strangler ste u stvari radili, pokušavali delo produkcijne aplikacije koje je živa, da izvučete? Ne. Ovo sam samo dao uvod kako je nastao taj projekat. I taj projekat je onda tako 1-2 godine trčao na relacionoj bazi, ali je imao taj malo model, nije bio baš najsjajniji. Znači, ne mogu samo da krijem relacijnu bazu. Konkretno tu i model baš nije bio najbolji. I onda smo rešili, u principu mi smo imali performance issue, kako se zove. Znači, tu je bio onako u jednom momentu neki delovi koda su počeli da radi sve sporije i sporije kako količina podataka je bila. Znači, ne mogu, kažem, opet ne mogu da krijem samo relacijnu bazu. Znači, bio je startni model, nije bio baš najbolji, moglo biti bolje, što opet ne znači da ne bi imali iste probleme. Druga stvar, ORM, jel? I koji... ORM baš ume da boli u nekoj situaciji. Tako je. Znači, ORM je, dotaću se posle i te stvari, zašto je ORM dobar, zašto nije, ali kod nas se ispostavilo da nije bio dobar. Tu se ono desilo. I onda smo rešili da
Ja sad već imao 1-2 godine iskustva rada sa RavenDB-em, konkretno, kao NoSQL bazom, i tako da nisam imao, bio sam siguran da je provereno mi je bilo da, duše moram da budem iskren, nijedan to nije bio produkcijni projekat, bili su to sve produkcijni projekti, ali nekako u manjoj meri, manji projekti, nisu bili neki veliki, ali sam se uverio da mi je prija da radim s tim na taj način, sa NoSQL-om, u ovom slučaju konkretno Ravenom. Sad pokušat ću da ovo ne bude cijela priča pičovanja RavenDB-a, ali prosto to je nešto sa čim sam se ja susreo u praksi. I s te strane ću da govorim. Verovatno sad razmišljam, sad dok ovo pričam, razmišljam da li bi sad da mi neko ponudi Mongo, s kojim nisam imao iskustva, vidio sam kako radi, ali nisam ja lično radio, moguće da bi se opet odlučio za NoSQL, pošto prosto meni NoSQL više prirodnije za modeliranje. Kako je išlo to, da li si ti sam radio to ili je tim radio? Tim, da. Kako je išlo prebacivanje mentalnog modela tima sa SQL-a na NoSQL? Ja se sećam kad sam krenuo da radim NoSQL, sam ušao i video u Mongu kao ref, kao to referencira na drugi tip dokumenta u bazi i kao, prži. I sve krenuo da radim identično kao da radim u relacionoj bazi. Naravno, to je kasnije se pokazalo kao apsolutna greška. Kako je to izgledalo kod vas u timu? Pa za početak to nije bila laka odluka, niti odluka, a moja bila inicijativa, da se ja seo sa mojim kolegama u timu i pričali smo, ja sam njima predložio šta mislite o ideji i svi su bili za, pošto moram pohvalim, ako radim u shiftu, generalno, ajde sad malo, da kažem neku lepu reč za firmu, šta mi sviđa, zato što slobodni smo da donosimo tehničke odluke, nismo, ne znam, vođeni nekim, dobro, uvijek smo vođeni datumima, ali smo, ne mogu da kažem da gde bi imao priliku da u produkcijnom projektu zamenim bazu relaciono, i to ne za neku drugu relacijonu, nego za NoSQL, znači to je zapravo paradigmna promena. Tako je, znači nije tu samo promena baze, tu je promena koncepta celog. Tako da, međutim, to je bila moja inicijativa, seo sam sa timom, propričao, svi su bili prosto radim sa ljudima koji su cutting edge, vole sve da probaju, sve, tako da svi su bili oduševljeni za. Onda šta smo trebali, tu je sad trebalo uraditi sledeću stvar, trebalo je ubediti kako management, kad kažem da treba da uložimo po našoj proceni tada 3-4 meseca u promenu baze. Dosta tu ljudi sad, to je management, to su biznis ljudi. Pičovanje sada toga. Tako je, sad mi treba da pičamo kao treba da nam date 3-4 meseca, gde uvijek smo opsednuti nekim rokovima, radi se funding, treba serija A, serija B, treba nam da postignemo neke ciljeve, svašta nešto, i sad ti u sred svega toga dođeš i kažeš, ja bih da promenim bazu. Da. I tu smo sad krenuli. I sad mi smo tu napravili neke metrike, šta sve dobijamo, šta dobijamo, sve smo se bazirali na Raven, odlučili smo se za Raven, koji su nam troškovi, poređenje troškova, to je prva stvar bila. Druga stvar, naš lakš rad, bolje performansi, svašta nešto smo mi tu napisali sad, to smo predstavili, svi su bili kao ok, super, i sećam se, bio je tad jedan, ja mislim da on je bio na poziciji product ownera, recimo tako nešto. I on je pitao mene, sad on je tad došao, mi smo već ta ideja se tu provlačila i svaki put smo kao ajde još nešto da uradimo, sad će, i provlačilo se dugo, taj par meseci je to trajalo. Zamena, ta stvora. Ne, sa par meseci je trajalo to. Pičovanje. Tako je, da kada krenemo u to. Gde su svi tu negde kao super može, ali kao da još ovo. Sad će investor meeting. Tako je. I onda je došao on i kao ajde sad da u principu došli smo kao da krenemo u roadmap i da ubacimo to na roadmap i kao prvu stvar. I onda on čovjek pita, i to je ta anegdota koju ste da kažem, i ja sam njemu kao, ajde kao objasni mi šta, i ja njemu objasnim sad zašto je. I on kao, jedan moj prijatelj je dobio otkaz kao zato što je uzeo MongoDB, tako da je MongoDB jako loš. Ja sam ako sad bio to malo zbunjen, rekao, ali ja sam, ne pričam o MongoDB-u, kao šta, pa kao RavenDB. Onda kao, pa dobro, to je isto. I onda sam shvatio da ljudi zapravo negdje povlače paralelu, NoSQL jednako MongoDB.
I sad možda je to negde, jer dosta ljudi sam čuo da se žale na MongoDB. Ne mogu da kažem da li to tačno ili nije, ali onako, ne znam, pretpostavljam sad, ne znam da li ste vi čuli na raznim grupama gde smo svi zajedno su bile razne priče. Sad... Rećemo da nisu bile baš reči hvale tako za MongoDB. Tako je. A to su upravo za Raven. Za Raven obično su čuli samo reči hvale. Pa da, ali samo jedino što, upravo što je čovjek rekao, kao kad kažeš NoSQL, prva asocijacija Mongo. Raven, ne znam i da li je asocijacija, što je najveća fora. Da. A to je velik skup faktora i što ljudi koji koriste, to što kažeš, bude prva asocijacija i najčešće se završe tako što se upucaju u stopalo. Pa to, u kolena, što se kaže. I onda je meni rekao, a zašto ne uzmeš Postgres? Niko nije dobio u fazonu, niko nije dobio otkaz od Postgres, to kao radi posao. Pa rekao, dobro sad ali ovo je sad, mi smo teli ovo da radimo. Tako da i to je krenulo. Sad, šta se da kažem, to je bilo, trajalo je plan je bio da traje 3 meseca, međutim nije trajalo 3 meseca, trajalo je mnogo više, mislim ne mnogo više, trajalo je 5 meseci. Problem je bio što smo sve vreme paralelno, dok smo to radili, i razvijeli nove fičere. I to su bile kao stepenice. Tamo dođeš, stigneš, ovo ode gore, ovo ode gore i nikako ne možeš da... Nema kod friza. Tako je, nema kod friza i ne može da se dođe do momenta da kao, sad završimo i krećemo. I onda je tako, zato je to i trajalo. Možda bi to i stvarno ušlo u te 3 meseca gde smo mi A kako uopšte, znači, za migriranje na RavenDB je izvučen jedan servis, jedan deo aplikacije? Ne, ovo ni ništa, ovo je ta cijela aplikacija kako jeste, samo smo je bukvalno switchovali. Sad šta je tu? Znači tu je bukvalno zamenjen ceo model domenski. Zapravo izbačen je, tu smo imali domenski model i imali smo persistentni model koji je napravljen sa Entity Frameworkom. I onda smo mi praktično ovaj domenski model, malo smo ga onako poboljšali i proglasili ga za persistencioni. Znači da se on snima praktično u bazu. A kako je išao paralelni razvoj obe verzije koda? Šta ste radili? Ste duplirali sve i duplo radili sve? Pa ne, znači bilo je 2 čoveka su krenula da rade na migriranju. Znači šta smo prvo smo bila zamena modela, znači sad i onda išli smo, pošto radimo CQRS, i onda smo radili komandu po komandu, query po query. To je ključna informacija kako ogroman sistem, ogromnu platformu migrirati, promeniti data store, dok se i dalje živo razvijaju novi fičeri. Zato što se išlo komandu po komandu, query po query. Tako je, da. Znači prvo ono što smo napravili model, to jest imali smo taj domenski model i samo smo ga onako malo iskoristili priliku da sredimo neke stvari i bukvalno smo sklonili Entity Framework ceo, sve te klase koje se mapiraju na tabelu u SQL bazi. I onda tu 2 čovjeka, ajde recimo sad, ne znam tačno, pola tima je radilo to, pola tima je pravilo nove fičere. I onda su oni prebacivali komandu po komandu i sad, kad se završilo, i konstantno smo sve što se novo radi povlačili nazad u ovaj branch. Znači sve vreme ovo je išlo, ovo radilo produkciju, ovo je sa strane samo razvijeno. Long-lived feature branch. Pa, recimo, da. To ume da boli nakon konačnog mrđa. Tako je. Ali dobro, redovno smo ga, znači, Mrđovanje masteru njega, ali dok on živi nezavisno i tako konstantno dobija update, taj konačan mrđ na kraju bude bolan, hteo, ne hteo. Pa da, bio je onako, nije bio puno bolan, došli smo to onako solidno rešili kad se sve to završilo konačno. Pisali smo migratore koji su vadili iz jednog u drugi. Tako je, znači onda je tu, sad taj migrator je prvo povukao, mora povlači podatke iz SQL servera i preko Entity Frameworka i onda je namapirao sve na domenski objekat i onda se snimalo. Tako da, tu je bilo onako, zanimljivo. Ako ste išli komandu po komandu, što je onda bio taj long-lived feature branch? Zašto onda nije konstantno živelo zajedno sa ostatkom koda? Zato što je već tada počišćen model ceo, je li tako? Pa da. Zašto to bila prva tačka? Tako je, da. I onda nije moglo... Možda smo mogli drugačiju strategiju primeniti, nisam siguran, ali neko ovako delovalo je... Na prvi pogled čistije i... A moram priznati da kogod sam verovao tu, nisam bio siguran kako će to na kraju da ispadne. Jer vrlo lako se moglo desiti da kažemo, pa ovo baš ne može... Da, podaci da se malo, da. Pa da, bilo onako nezgodno. Tako da, i u principu deploy smo radili, mislim, bilo subota ili nedelja,
i nije deploy i trajao par sati deploy, ono, kako se zove, tako da bilo je nekih tu problema sitnih, ali mnogo sitnije nego što sam ja očekivao će biti. Jer ono, oko te migracije, ali šta smo pre toga? Pre toga smo mi svakako izmigrirali podatke i onda smo proverili da li se ti podaci slažu s ovom. Nismo baš sad proveravali svaki podatak, ali ono, našli smo neke sekvence gde smo, kako smo proveravali da li se podaci podudaraju. Pustili smo aplikaciju, to smo deployovali na neki drugi environment i onda si naš QA, koju moram isto da ih pohvalim, su uzeli paralelno aplikaciju u produkciji, koja je sad, i tu novu, i onda bukvalno su otvarali, gledali da li su stvari iste, da li se isto ponašaju. I tu je dosta dobro radilo. I bilo je onako par nekih bugova koji smo našli, ali ti bugovi zapravo nisu bili, bilo je zanimljivo da nismo ih napravili u toj migraciji, nego smo ih otkrili u toj migraciji. Znači oni su postojali i onda kao, kako sad to, i onda shvatiš, pa ono, to su neki novi bugovi koji su otkriveni. Da, kad se detaljno pogleda. Tako je. Uvijek tako bude. Svako veći gre faktore na projektima. I plus, pre toga nismo imali unit testove, tačnije imali smo, to je ne unit, nego integracione testove, imali smo par komada, i prilikom ovo smo iskoristili da napišemo, da pokrijemo sve s integracijom testovima, znači svaka komada i svaki query u ono... Da budeš sigurno završeno na pravo mesto. Tako je, znači mi smo zapravo, kad smo to sve uradili, paralelno, znači kako je koja komanda ili query migriran, odmah je pokrivana integracijnim testom i kad smo pustili testu, svi testovi, tek kad su svi testovi prošli, tek smo onda pustili na taj neki poseban environment da to radi, da može da se testira. Znači, kad smo mi bili sigurni, naš kod radi to što treba da radi. Sad tu je bilo onako nekih loših podataka i šta ja znam, tako da smo to sve sredili i to sve prošlo super i to onako, baš sam bio srećan i onako, mislim, ovo sad, nije kliša, ali kao bio sam neko ispunjen, kao... Da, pogotovo taj moment migracije podataka i sinhronizacije, prebacivaju se jedan drugi, to je moglo pođe mnogo naopako, tako da... Moglo je, tako je. Kada ozbiljni ljudi lepo odrade, spreme, istestiraju, da, bude to. Tako, da, posvetili smo rešili smo uzeli smo, pikirali smo taj jedan vikend i rekli smo tad radimo i bili smo spremni ceo vikend da se potroši na to, na kraju se potrošilo, krenuli smo, ne znam, subotu 7 ujutru, završili smo tipa do 2-3, baš sam bio srećan. A inače, što je spomenuo Nikola, Foren Kijeve i ostalo, hoćeš da popričaš razlike kada praviš dokumenta, koliko često i koliko snažno primenjuješ referencijalni integritet, Foren Kijeve, normalizacije i ostalo? Pa sad, to je zanimljiva stvar. Tu se napravi sebi beleške šta bih pričao. Ko na intervju sad Da li, koja je formi stepen normalizacije? Prva normalna forma. Pa što se tiče Foren Kijeva, u relacionim bazama je to dobra stvar. Znači, to je nešto što, eto, mogu da kažem kao jednu od mana NoSQL baza. Mislim, i tamo imamo Foren Kijeve, možemo da ih koristimo, ali ne na taj način, znači nema referencijalnog integriteta. Gde može da se desi, imali smo par puta nešto, ne znam, imaš recimo order, imaš kao company ID kome pripada i ti niko šta te ne sprečava da odiš i obrišeš kompaniju. Da, i ostane svi njegovi hanging. Tako je, da. Orphans. A to u relacionoj bazi ne može da ti se desi. Mada, vidio sam slučajeve da ljudi koriste relacijnu bazu bez cascade-a. Tako je. Ne, zapravo nemaju uopšte foreign key, nego imaju ID kao parent, ali nije uvezano, nema Da, to sam vidio u CMS-ovima. Moguće, ne znam, malo mi to... Kad jednostavno ima previše stvari, odustanu. Jer ako neki add-on plugin kod izbriše, a to se uglavnom desi zato što odustanu. Moguće, ne znam, i to mi je bilo onda zanimljivo i onda sad praktično ti imaš relacijnu bazu, a gubiš te neke prednosti relacijne baze. Da, bez referencijne integriteta. Da, i malo je onako zanimljivo je, ali sam viđao nikad nisam pitao ljude zašto to rade, mogo bi to da... Da, Udu, znam 100% Udu, recimo CMS, Postgre, ali isto tabela bez referencijalnih integriteta. Sad što se tiče tih Foren Kijeva, SQL baza iznedri, recimo, da kažem, ima dva tipa Foren Kijeva. Jedni su ti prirodni,
gde imaš order i company. A drugi je, da tako kažem, ako da se izrazim, isilovan ili tako nešto. Artificial, veštački. Tako je. Gde imaš order i order line. I gde taj order line ima foreign key, zato što, jer ne možeš da snimiš kolekciju. I sad to je po meni onako mana, jel? Šta je prednost NoSQL baze, gde ti tu kolekciju lepo možeš da snimiš pod agregat i prosto to tu pripada i to bez toga nema smisla. Da postoji order line bez ordera nema smisla. Inače, za naše NoSQL prijatelje, šta je uopšte agregat, a šta je kolekcija? Pa sad, znači, agregat, to je pojam iz domain-driven dizajna. Ja sam onako, još ga učim i čitam dosta o njemu, nekako... Kao logos. Da. Sve. Nekako, deluje da je to onako prava stvar kako treba. Ima jedna, inače preporučim svim slušalcima knjigu i gledalcima od Scotta Vlašina, knjiga... sam zaboravio. Napisat ćemo u komentarima i u timestampovima referenci. Domain function, napisat ćemo, sad hteo sam da izbacim. Tu sam knjigu krenuo da čitam i toliko je dobra knjiga, a ja još nisam pročitao do kraja. Ja sam krenuo, došao sam jedno 30-40% te knjige, ali sam pročitao 2 puta tih 30-40% te knjige. Gde on tu lepo objašnjava šta su bounded konteksti i taj language koji treba se koristi između biznisa i programera, da zapravo ne treba bude različit, treba da svi pričaju istim domenskim jezikom. I tako da, malo digresija, samo se šta ljudima preporučim. Uglavnom, agregat je pojam, znači, iz domain-driven dizajna, gde je pa praktično, znači, to je kao root aggregate ili, ne znam kako, taj glavni objekat, parent, nosilac. Parent, nosilac, tako je on. A u ovom slučaju order line-ovi, oni su kao sama za sebi jedinka, ne mogu da postoje i oni su deo ruta. I sad u ovom slučaju bi bila kolekcija, to ne mora da bude kolekcija. Recimo, još jedan primer koji isto meni onako je malo besmislen, kad imaš adresu. I sad adresa, ali ne ovako samo one line, nego imaš ono sve razdeljeno, country, tako da, state, city, sve. I sad tu će ti uvek biti posebna tabela i on će imati foreign key. I to je onako, a ta adresa sama za sebe ne znači ništa. Znači, ona je deo nečeg, deo je, ne znam, recimo ordera da je ship to ili šta god, tako da, i to je taj artificial, key koji je isilovan, koji nije prirodan. I sad tu mi je, recimo, znači, kao što sam već rekao, lepa stvar šeme je to što imaš taj moment gde ne može ti se desiti da imali smo gde ja odem u bazi direktno, znači ne mora ni kroz aplikaciju nešto hoćeš da proveriš i odeš i obrišeš nešto i niko te ne sprečava, prosto nema. I ostaviš dokument u bog zna kakvom stanju. Tako je, i to je onako malo... Da, što nema šeme, što nema reference integriteta. Tako je, ali s druge strane, to su sad samo te neke tehničke stvari gde ti ne možeš da obrišeš, i sa druge strane imaš biznis pravila. I sad, kod nas sve to zasnovano biznis pravilima, kad nešto smije da se obriše, kad nešto smije da se kreira, kad nešto smije da se update-uje i slično. I onda ti tim biznis pravilima zapravo vodiš računa sve. Moraš prosto da budeš svestan, što može greška ti se potkrade, bože moj, ali prosto budeš svestan da recimo jedan dobar primer, da odgovornost o integritetu podataka bude u aplikativnoj logici. Tako je. Ali recimo, šta te to ne sprečava, lupno da imaš zaposlenog i sad baza će te sprečiti da age koji je integer, ne znam, može da bude -1 ili nešto, ali možeš da upišeš 5. Da. Ne može da bude 2 string i nešto, ali možeš da upišeš 5, ali to ne može da zaposlen. Business pravila treba budu da granice. Tako je, da. Tako da mi smo se vodili i time, kad smo modelovali to sve, imamo sva ta biznis pravila koja poštujemo i prosto nećeš doći u situaciju da se desi da obrišeš. Iako, kažem, ne bi škodilo da ima to. Šta sam tu još hteo da spomenem? Kod agregata još, recimo, sad imamo moment, opet se vraćam na te order, gde on ima order lines. I recimo, tu je jedan zanimljiv primer, što se tiče agregata kao unit of transaction, gde bi cijela transakcija trebala se završiti na nivou agregata. Znači na celom tom parentu. Što znači da ili će se on upisati zajedno sa svom svojom decom ili ništa neće? Pa recimo, da. Sad konkretan primer, ima jedan order i on ima kolekciju od 10 order line-ova. I sad svaki taj order line ima neki quantity. I hoćemo da promenimo, ne znam,
baš ima onako primjer, zanimljiv, to mi je drugar koji moram ovom priliku da pozdravim, Dejan, svi ga znamo, on je uveo ceo taj svet, tako da moram da ga pohvalim. Da. Primer kao, ne znam, korone, i sad ja sam tamo naručio moj order 5 maski, ja hoću da imam 5000 maski. Da. I sad, prva stvar, ok, ja sam promenio order line, 1. Ono na što to utiče, gde u orderu imam sigurno neki weight koji će se promeniti samim tim. Znači, u relacijnoj bazi, znači, to bi bile 3 tabele. Znači, jedna tabela je order, druga je order line, treća je, recimo, ship to, znači, gde se to dostavlja. I sad, recimo, ja menjam order line, menjam ovu tabelu. Sledeća stvar, automatski se biznis pravilima, menja se weight u orderu, znači, dotiče drugu tabelu. I, recimo, ako postoji biznis pravilo, da, ne znam, na tu adresu ne može se šipuje tu, mora da se uzme neki veći storage, znači moram i treću. Znači ja jednom izmenom, malom, relativno malom izmenom, da otičem 3 tabele. Dok u ovom slučaju, to je sve nestovano kao u kolekciji u okviru agregata, ja kad snimim agregat i to je kraj priče. Znači ceo agregat se snima. Ne moraš da radiš lock na 3 tabele. Tako je. Manje je da će desiti neki concurrency i slično. Da, i izolovan je, što se kaže, blast radius samo na tom agregatu. Da, jeste ogromna razlika u odnosu na tabele. Tako je. Prosto i sad, generalno ta priča sa agregatima, to sve diktira domain driven design i prosto NoSQL se lepo uklapa u to. Što kažem uvek, prosto je prirodnije. Da, sad, sad, što se tiče, mislim, generalno, ja nisam, što se tiče baza, ne mogu da kažem da sam neki tu stručnjak, eto imam negde 10 godina staža iza sebe, ali i znam o bazama, kao, prosto bavim se i frontendom, kao bio sam i full stack, Micko biće, jel? Da, pitanje na intervju Acid, da. Tako da bavio sam se svačim, tako sam se bavio i bazama, ali ne mogu sad da kažem da sam neki ultra veliki stručnjak, ali negde sam sa NoSQL-om i sa Ravenom došao do tog momenta da ne razmišljam toliko o bazi, nego da mogu se posvetiti modeliranju svoje aplikacije, pravljanju biznis modela, biznis logike i prosto se posvetim aplikaciji. Da ne razmišljam sad toliko o gomilu tim nekih tehničkih stvari. Da će ti pasti ceo sistem ako se desi full table scan. Pa, recimo, da. CPU 100% pada sistem. Pa, dešavalo se sad, ne znam, ne napraviš neki indeks ili ga svašta nešto se tu, pogotovo recimo sa Entity Frameworkom, tu je jedna stvar koju uvek volim da spomenem, Entity Framework je zgodan, zato što proguta sve. Ti sad možeš, ne znam, 10 čuvena u dubinu, ok, super, idemo, on će to sve prihvatiti. I jako je lako pisati query s njim. Ali kasnije te to dočeka. Ne mora da znači, ali u 80% slučajeva te dočeka. I treba pisati performantne query. Tako je, treba pisati performantne query, ali recimo nekad sebe sam uhvatio puno puta da napišem to, ok, radi, ajde, posle ću ga prepraviti. I to tako ostane. Da. Tako je. Kaže, to do. Da, i onda kad radiš ORM, svi dođu do zaključka, odnosno do tužne istine da moramo da i radimo SQL, da radimo common table expressione, store procedure, temporary tabele, da u bazi, da mi radimo ono što posao baze, odnosno da mi optimizujemo način kako će ona intermediate rezultate da upakuje u svoj model. Da mi moramo da kažemo, ovako upakuj ove rezultate. Da. A bilo bi ono to zna samo da uradi. Tako da, šta sam tu teo da kažem, puno tu stvari može da se desi. A da ne moraš sad da razmišljaš o tome. Tako je. Razmišljanje. Sad, dotaću se malo na kraju, čisto malo Ravena kao baze koja je podržavana u SQL. Ima tu sjajnih feature-a koji možeš da iskoristiš i koji ti nude onako neke lepe stvari, koje, kako kažem, nemaš možda u relacijnoj bazi, možda nemaš i neku SQL bazi, onda možeš lepo da ih iskoristiš, ali prosto feature set. Tako je, da. Imaju lepe, ali prvo sam došao sad, kažem, u taj moment gde ja ne razmišljam o performansama, ne razmišljam možda ću doći, možda samo još nisam naišao na moment. Na zid, da, na moment da ćeš morati, da. Tako je, sad, međutim, gledao sam neke demoje i vidio sam neke primere gde mnogo, veće firme koriste Raven i kako ga koriste i tu su
fantastične brojke koje, ono, ja ne znam, ono, i uvek kažem, ono, i kad se povede tema, ono, digresije mikroservisa i monolita, Da. koliko, ja nisam radio, možda prosto nisam imao prilike da radim na projektima gde tebi treba mikroservis i ti treba nešto, onda imaš nešto. Ova druga tema, onako, neki smešak. Ne, nego što smo imali one meetup gde smo baš diskutovali da su tehničke prilike baš retke gde je tehničko rešenje kao to idealno. Da postoje neke, ali da... Tako je. A dobro, to je ono, ja kažem uvek, ljudi sve rade iz najbolje namere. Da. I ono uvek hoćeš, ja znam kako ja radim, kako sve, i nekad iz te najbolje namere da nešto napraviš kako treba, da to posle bude lako za održavanje, skalabilno, sve. Da, u interesu na kraju biznisa samo. Tako je, i onda sve te najbolje namere ti ono kreneš sa tenkom na muvu i tu onda ne izađe, onda... Aha, da. Imao sam prilike da radim, ne znam, gde projektima, gde su ljudi ono, znali po mesec, dva da postaviju arhitekturu i sve i ono... Strukturu foldera. Pa bukvalno, ono, tu se toliko posveti tome, logerima, onome i onda prođe 3 meseca i kao, ili imaš nešto, kažeš, pa nema, ima više kako ovaj loger radi. Znaš, tamo neko volio kako radi loger. Monitoring. Za big queries. Kažem, system design, bavim se system design. Kad budem imali query, evo, ovo će da ga uhvati, da li sporo ili nije. Tako da, sad šta sam tu još teo da kažem, se dotakne malo iskaliranja, SQL, no SQL. Da, ovdje tamo imamo replike, a šta ovdje radimo? Pa ovdje sad sad ne znam imaš horizontalno i vertikalno skaliranje, znači to moram da pogledam. Da, vertikalno je odlično, da samo uzmeš veći boks. I to je najčešće kod relacionih baza, to radimo, znači uzmem ukrljam. Sad, kod NoSQL-a uglavnom idu horizontalna skaliranja, gde ćemo uzeti multiplicirati servere i napraviti klaster. I to je totalno drugačije pojem. Mislim, i relacioni imaju pojem replike. Tako je. Gde se read-only kopije kopiraju i mogu horizontalno, ali klaster... Ne može, tako. Mislim, bar ja nisam vidio. Mislim, imaju oni isto klastera, mnogo su komplikovaniji. A kako kod NoSQL, odnosno RavenDB možemo odmah da njega uzmemo? Možemo, da. Sad iskreno ne znam ni kako kod MongoDB skaliram. Pretpostavljam da je slično. Isto replike. Isto, da. Znači, sad recimo u tom legacy projektu što smo imali, imamo MySQL bazu, koja je hostovana na RDS AWS-u. I neke nenormalne instance su u pitanju velike. Aha, znači veliki boks. Veliki. Baš velik. I iza njega stoji Entity Framework i to jako loše radi. I loše su performanse i naravno onda kao prvo rešenje su uvela replika. I onda ide migracija iz ove. Sad tu dolazimo do pojma eventual consistency. Da, što ima kašnjenje. Tako je, da. Sad, što se tiče NoSQL-a, tu imamo klaster. Sad tu imamo generalno, ajde ovako stvari, prvo se zadržim kod priče eventual consistency-a, kad imamo samo jedan node kod NoSQL Ravena ili jedan svakako imam jedan node, jedan server kod relacionih baza. Relacione baze su optimizovane za pisanje, dok su NoSQL optimizovane više za čitanje. Ne znam da li se slažete, ali relacione baze jesu za pisanje, po svim koliko sam čitao. Pa jeste da... Kaže, nisi čitao sigurno iz relacionih baza, pošto su one zapisane. Šalim se. Da, zato što relacione baze udaraju performance volku čitanje. Tako je. I sad da bi optimizovali čitanje, pravimo indekse, ali šta za indeksi, svaki taj indeks, pošto to mora da bude transakciono, kad radiš pisanje, svaki indeks mora da se update-uje i onda, to ti traje duže, usporavaš to pisanje koje je brže radi kverovanja. I plus još to je sve lokovano, ti ne možeš da radiš kveri, tvoji kveri idu u queue, ne može, dok su indeksi zaključeni. Šta mi se sviđa recimo kod Ravena, ista je priča. Znači kod Ravena zapravo u SQL-u ti možeš da radiš full scan table, znači ne moraš da imaš indeks. U Ravenu to ne postoji, tako nešto ne postoji. Znači ili pišeš sam svoj indeks ili se kreira auto indeks. Znači ti možeš da napišeš neki query,
ono... Iako za njega nema indeks. Tako je, ako nema, znači ti ideš lepo kroz kolekciju i kažeš ono, ne znam, orders where, tako je. I onda taj prvi inicijalni query će da traje malo duže, jer on zapravo tu generiše indeks, kreira indeks i tu je auto indeks i on stoji i svaki sledeći put kad god pokušaš da napraviš sličan query, on će da iščita iz auto indeksa. I onda znači ne moram da pravim testove i alerte na produkciji, da ako se desi table scan, da svim developerima stigne email, ima nepokriven query. Tako je, da. Desit će se jednom i to je to. Znači, možda se desi jednom. Sad, to je onako dobra stvar. Sad, šta se dešava? Šta mi se sviđa? Kod Revena imaš to u svojoj kontroli. Što se tiče te konzistentnosti. Da li hoćeš da čekaš, recimo ako si ti sad pisao indeks svoj, znači napišeš svoj indeks koji ti treba i ti sad radiš query nad tim indeksom. I sad sve što je uključeno u taj query, kad se update-uje, nešto kad se update-uje, indeks je ažurira. Tebi je u tom momentu dostupno, ti dalje možeš da radiš query, a nećeš dobiti realne podatke, ali možeš da radiš query. Ali možeš da ti to kontrolišeš i možeš da mu kažeš, ok, meni je jako bitno da imam ono... Consistent. Tako je, baš ono ultra najsvežije podatke, recimo ono klasičan primjer ticket sale, prodaš karte, inače ne možeš sad da prodaš nešto što nemaš, znači, i onda uradiš čekanje i imaš dva načina, možeš da radiš čekanje, to se zove nešto on tail ili tako nešto, ne mogu setim, i možeš da radiš prilikom pisanja, gde će ta operacija pisanja i sačekaj da ti se indeks završi i on je ono, moraš da čekaš da se završi indeks, tek onda prolazi operacija pisanja, ili kad radiš query, ono možeš da kažeš, ali budi siguran da je indeks update-ovan. I sad zavisi šta radiš, imaš, ne znam, aplikacije gde ti stvarno nije bitno, imaš u real time-u nešto, svaki put ultra sveže. Ne, ali da, recimo radiš neku obradu nad poslovnim objektom za pare vezano i nekim userom, moraš da imaš consistent read, da budeš siguran kada edituješ ponovo entitet da znaš u kom je stanju. Tako je, da. A kad radimo sa relacionalnim, imamo master replike i tamo imamo isto mogućnost da tražimo consistent read, gde se onda čita sa mastera. I onda to cena što onda opterećujemo master za read. Tako je. A ovde u klasteru samo čekamo da se ažurira. Sad što se tiče klastera, i tu imaš dve varijante. Znači imaš gde on, samo što se tiče ovog kad na nivou jednog... Izvim, dok čekamo, da. Da, ali na nivou jednog noda je Raven je ACID. Znači sve je garantovano. Za Mongo nisam siguran, oni su od skora uveli isto. Da, oni su se hvalili su uveli. Hvalili su se. A Raven je bio od početka, jako rano. Tako je, Raven je bio znači od početka napravio da su ACID, to tako je, a Mongo je to dugo više bez toga. I onda kad su napravili, ako se sećam da je to bilo, nije baš bilo, to je bila neka imitacija toga. Da. Nije baš bilo pravo, ali ne mogu sad, ne znam. Sa nekim covenants i ostalo kao catch. Tako je, da. Ali sad nisi siguran kako je to. Ovde je znači full ACID. Sad što se tiče, kad imamo na nivou klastera, recimo kad imamo 3 noda, isto imamo i mesh consistency, gde mi imamo garantovan upis na jedan nod i onda on sam se replicira na ostale. Ali, ukoliko nam je opet bitno da na nivou cijelog klastera imamo ACID, imamo cluster by transaction, gde ti onda bukvalno kada se radi upis, on ti garantuje da je ACID na sva 3 noda u klasteru propagirana izmena i onda si siguran da imaš, recimo tu je primer ticket sale, kad prodeš karte, da želiš da ako neko drugi dođe na taj nod da je zauzeto i to prodato i da broj slobodnih karata je ažuran i ostalo. Tako je. Znači to je u suštini ono što dobijamo sa consistent readom kad imamo replike direktno s mastera, ali ovde pošto imamo u klasteru su svi oni, bilo ko od njih može bude novi master ako se... Tako je, da oni su sami dogovore. Tako je, ko će biti master. Često se dešavalo da nam padne onako jedan nod, ja sam mislio iskreno da budem, sad ne znam zbog čega se to dešava, ali i samo stižu notifikacije i node A je down, down and up, to traje kratko, ali dok je on down, drugi se proglasi za master i oni rade dalje. I stvarno tu savršeno funkcioniše. Ne znam koji je sad razlog išao, recimo zašto neki nod padne, šta se može da se desi, ili ne znam, prekine se konekcija. Ili ga neko proglasi da nije. Ili tako, nešto se desi prosto i to radi, nikad nisi imao downtime baze. Isto recimo šta je jako lepa stvar, pošto je po defaultu, sad Raven, ne znam, ima taj svoj online, gde ti
samo zakupiš server. Aha, managed infrastrukturu. Tako je. I po defaultu i dobiješ klaster sa 3 noda. I tu je jako lepo kad rade upgrade. Oni urade upgrade servera bez downtime-a. Jer samo izvuku jedan nod iz klastera, update-u ga, vrate ga i tako sva 3. I to jako lepo radi. Tako da, što se tiče toga, Da, znači eventual consistency u klasteru isto imaš ako ti treba. Tako je. Kažem, ono što mi se sviđa što se po svojom kontrolom. Znači ti možeš prosto, treba nekad proceniti da li tebi, i zavisi, pogotovo što se ti indeksi jako brzo ažuriraju, nije to sad pravi od nula i onda recimo konkretno u našem slučaju mi možda na jednom mestu radimo stijelo, čekamo da se indeks ažurira i tek onda. Da biste imali konsistent. Tako je. A u 95% slučajeva ne čekamo i nema problem s tim. Prosto se treba izvagati, ne moraš još uvijek ići. Da, zavisi od biznisa ograničenja, restrikcija. Tako je, da. U banci verovatno ne možeš da ideš. Da. Šta sam teo da kažem? Sad ima nekih stvari. Šta je mana, recimo, konkretno šta sam ja osetio na svojoj koži, mana na SQL-a, a to je reporting. Da. Kod SQL-a nakačim Power BI i moj posao je završen. On sam može da generiš izveštaj i product manager i biznis ljudi pišu SQL. A ovde? Tako je. Ovde transformišaš u SQL. Pa ovde sad se dovijemo, evo ako ima prvo dve stvari što se tiče reportinga. Često dolazim u situaciju gde mi neko iz produkta ili neko, kao, možda mi daš, ne znam, koliko bidova smo imali prošli mesec. Znači nešto onako što je stvarno trivialno za napisati u SQL-u. Count. Tako je, smena, onako, ver, Da, jasno. Šta je recimo problem? Često se dešava da treba da, ne znam, imam nešto i treba da uradim join sa nečim i da odradim ver nad tim joinom. Tu ovde ne može. Znači ovde, ako hoćeš tako nešto, znači možeš da radiš query nad prvim objektom i posle da inkluduješ šta ti treba. Samo ugnježeni upiti. Tako je. A sve što moraš da pišeš indeks. I to je onda, ako hoćeš nešto na brzinu, ne može da bude na brzinu. Ne znam, imao sam prilike, ne znam, tako često u poslednje vreme se baš često to dešava, bar 2 puta mesečno mi neko kaže, jel možeš samo ovo da mi izvučeš? I sad, ja znam da bukvalno meni kao u SQL-u je to, to je smešno za izvući, a ovde već moram da sedem, moram napišem indeks i da onda iz indeksa, i onda ti kad napišeš indeks gotovo, samo kažeš execute get all iz indeksa i to je to. Kad bi bio neki automaper. Da. SQL, nazad u SQL i onda daš menadžeru direktan pristup bazi. Ali ovde se dešava druga stvar, pošto ti kad pišeš sve te query, ti tu možda pišeš JavaScript. Praktično u Raven Studio pišeš JavaScript. I on ima u stvari svoj taj RowQL, to je jezik koji dosta podsjeća na SQL jezik, ali uz male modifikacije, ali ti tu možeš da ubaciš JavaScript, gde ti recimo možeš da kažeš sad uradiš query, ver, ne znam, order, to i to, i onda mu daš funkciju dole i onda možeš da pozoveš gore, kad radiš select, da pozoveš funkciju u njemu. I onda u toj funkciji možeš da radiš, da ispišeš first name is, pa kažeš first name, znači možeš da praviš onako neke zanimljive. A je malo lepše razmišljati da ne moraš razmišljaš u SQL, znači da možeš pišeš kod. Tako je. A drugo, izvinim sad samo ubacim pitanje, kada smo u SQL svetu i radimo reporting, za reporting se koriste uvek replike, ne ide na master. Sad, ovi su u klasteru. Šta se dešava kada generiš izveštaje koji jako opterećuju? Ja možda kažeš u klasteru, preživite, molim vas. Prva stvar je da nemaš šta da nakačiš. I to je ono što sam teo da kažem. Veliki problem u SQL. Znači ti ovde imaju razne toolovi, imaš na Microsoft SQL ima da se nakači Da, koji znaju SQL i nebitno šta je, oni mogu da siluju bazu. Tako je, ti tamo možeš da praviš sa reporte, sa drag and drop, da generišeš izveštaje svašta, a ovde to nema. I onda tu sad, i to je jako velika mana, i sad tu treba, ima raznih načina kako se dovijemo. Konkretno, mi smo zadržali jednu instancu Microsoft SQL servera, gde radimo migraciju svega iz... Yes. Sad tu je opet priča, sad tu ima nekako više podeljenih stavova kao i za sve, gde imaju mišljenje, ja sam sad jednog mišljenja da report treba da bude deo aplikacije, po meni.
recimo... Deo sistema, da, reporting je obično da modul. Kod nas, recimo, mi imamo ceo tim koji se bavi reportima, koristimo Tableau. Šta je to? Tableau je alat za pravljanje reporta koji se nakači na SQL bazu i onda on tamo možda praviš razne view-ove, pišeš SQL-ove. Aha, ko za javu? Jasper. Tako, jeste, prilike. I sad tu ima jedno stanovište gde ono treba da imaš. Sad, iz moje perspektive, report treba da budu deo aplikacije. Recimo, ja se uvijek dotaknem po meni jednog od najboljeg third party servisa Stripe. Ti sad kad imaš tamo nešto, imaš sad onaj dashboard Stripe-u i ti kad se uloguješ i tamo imaš reporte. Ja pretpostavljam da i oni imaju negde tako neke svoje reporte. Ne mogu sad tvrdim da oni sad tamo imaju ceo tim koji radi neke reporte. Možda imaju, sad sam možda malo izneo. Ne, upravo si razumeš šta je poenta, da je to deo aplikativne logike, biznis logike, deo aplikacije. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da vaš tim koji radi reporte u stvari ne pravi softver za reporte, nego klikće po tom programu i izlačite reporte. Ne mogu reći da klikće, oni rade... SQL upiti. Template, piše se baš SQL upiti i onda se u template uvrti. Znači njima u suštini samo fali još neko ko će to u aplikaciju da zapakuje. Pa recimo, sad šta je tu problem? Recimo, sad konkretno kod nas mi imamo tu platformu koja je sastavljena iz više, ne mogu reći nedistribuirani sistem, to je prosto, imamo raznih nekih aplikacija, svašta nešto i onda oni to sve objedinjuju. Znači, nama podaci su centralizovani. I onda oni mogu se nakačiti na jednu bazu, nakačiti se na drugu bazu i onda pišu query na te dve baze. I ja ne znam, svaka čast tim ljudima što to mogu da rade. I onda ih joinuju sve. Što to rade full time, ja s njima divim, zato što ja to ne mogu da... Ali tvoje što se ne isplati u tim situacijama kada imaš puno izveštaja, puno podataka i puno menadžera traži izveštaje, se ne isplati ugrađivati to u aplikaciju, praviti feature kada se može napisati samo template u nekom za template engine koji povuče rezultate upita. Pa recimo sad da je tako. Imamo još, sad to je jedno rešenje, drugo rešenje na kojem smo priblegli je Snowflake, kao data warehouse. Snowflake? Snowflake je jedan skup alat, data warehouse, mislim. Da, mali frižider da ti donesu. I sad onda, pošto ne znam konkretno kod nas, mi imamo razne sisteme i koristimo i Microsoft SQL, i MySQL, i RavenDB, i MongoDB. I onda on to sve objedini. On to sve objedini, skupljamo sve to tamo i odanda se pišu svi ti reporti. Sad... Se živi u shiftu. Ali se živi u shiftu. Ne, mi volimo svašta da probamo, kako se sad... Kompletni sve baze, svi data store-ovi u Snowflake. Ako budem teo da pravim bazu podataka, znam ko će prvi probati. Da. Ako neko ima neku bazu da probamo, dajte da probamo. A više nemamo Postgres još ništa. Note, probati Postgres. Tu sad ima nekih drugih problema kako je to sve nastalo, tu ti podaci bi mogli da budu centralizovani i da je to sad bolje organizovano, sad tu ima nekog technical depta koji kad bi se rešio, moglo bi lepo da imaš jednu aplikaciju i tu imaš report i to je to. Pa vaša platforma žive ekosistem. Tako je. Sad neki imamo tu planove kako to, ne znam se da li ćemo realizovati, sad druga priča, uglavnom gde bih ja želeo da imamo te centralizovane podatke i gde će nama reporti biti deo aplikacije. I da ti ne znam, imaš tamo neki filter from to, šta ja znam, i klik i imaš real time report. Jer mi sad trenutno nemamo real time reporte, zato što baza, report ko se nakači na master bazu, aplikacija ne može da radi. I onda se koristi read replika, a read replika jednom se dnevno presipaju podaci. Dovoljno su nam i jednodnevni reporti, ne moramo da imamo real time. Ali ću kažem da bi mogli da dođemo do momenta da imamo real time podatke. I onda nemaš moment dovijanja tog za reporting, što je boljka NoSQL-a. RavenDB ima više stvari kako to pokušava da reši. Mi konkretno smo napisali naš migrator, znači zadržali smo stari model podataka, zato što je na onom bazom zapravo ideja iza toga je bila da, pošto ti reporti silni već postoje i oni koriste onu SQL bazu,
I onda to je bilo ono prosto kompromis, gde smo mi aplikativno koristimo RavenDB i svaki dan jednom dnevno presipamo podatke u onu bazu da bi moglo... Da i preživeo cijela ta reporting infrastruktura. Tako, jer sad da bi napisali iz početka cijelu tu reporting, preskup, tako je. I onda to je kompromis. Sad onda Snowflake je neko pokušaj nekog novog rešenja. Ne znam, Snowflake može sad da povuče, Snowflake ima drivere razne za MySQL, za sve baze, pa onda sam za baze ima driver za Stripe, za razne aplikacije. Sad, RavenDB je praktično API. Znači, tu nema šta, samo, tu je plugin, API plugin koji se povlači podatke iz Ravena, tako da, ako to zaživi taj novi deo, onda će ovo prestati da postoji prosto. Ali to je bio neki kompromis, koji nije nam težak, prosto, imamo maper koji mapira iz tog NoSQL-a u SQL i jednom dnevno ga prespetamo i to je to. Sad, Raven ima par nekih stvari, Raven ima nešto se zove ETL i to je neka stvar na kojem sam ja radio oko njih, Extract Transfer Load, gde oni imaju ETL za SQL server, gde ti pišeš JavaScript i kada se desi promena na tvom modelu, automatski se izvrši JavaScript i prebaci se podaci u bazu, u SQL bazu. I onda bi se rešio ovaj reporting problem. Nismo, zato što je model bio jako loš i bilo je komplikovan. Da je bio malo bolji model, da smo imali vremena da ga prilagodimo, sa tim bi mogli da rešimo. Ali mi ovo sad radimo kroz kod. Ali recimo taj ETL služi baš za to. I to jako lijepo radi. Onda imaju plugin, ja sam implementirao 3 plugina. Jedan je Elasticsearch, drugi je RabbitMQ i treći je Kafka. Tu su 3 ETL-a koje sam ja implementirao za njih, gde kada se desi promena nekom dokumentu, odmah se okine ta skripta, to je transformation script, gde ti transliraš taj dokument model u nešto drugo i pošalješ ga tamo negdje, staviš linkove, URL-ove i šta već. Tako da je to jedan od načina. Onda recimo imaju, šta su još pravili, baš ETL za, to je na AWS-u, ja sam zaboravio kako se to zove. Oni njihovi warehouse-ovi. Da, Parket, tako nešto. Ne mogu se setiti, mogu bi da pogledam. Da. Ali njihovi warehouse-ovi. Tako je. Zato što se nad njim imaju sve alate za upitivanje. Tako je. I onda su pravili ETL za to, gde kad se nešto sve se šalje. Tako da su to neki načini kako se dovijaš da to radi, jer to je prosto boljka NoSQL-a. Mislim da je reporting. Tako da ako se pravi nešto, recimo, ja sam razmišljao dugo kao, kad sam rekao da je NoSQL moj defaultni izbor, i onda sam razmišljao, moram imati neko, kad bi se ja odlučio za SQL bazu sada kad nešto radim, i onda sam skontao, eventualno ako bi baš pravio nešto što je gde je 90% reporting, gde je treba se pišu reporti, naravno ću. I treba ceo ekosistem. Da, znači da bi toliko bilo overheada pri transliranju, da bi obesmislilo prelazak na to. Tako je, da. Sad, tu što se tiče toga, šta sam tu još teo da spomenem od lepih stvari? Bilo za SDK, što smo rekli. SDK, tako je. Neki tračevi koje smo čuli u divljini vezano za Ravenov SDK. Jako lepi tračevi, zapravo. Kad si mi to bio pitao, ja sam bio u fazonu šta je to i posle kad sam krenuo da se raspitujem, da izvijem šta, i on shvatio, nisam onda shvatio šta si mi pitao kad si rekao da je njihov klijent malo heavy, kako se zove. Zacepio iza, znači da opterećuje kada koristimo njihove driveri i SDK za komunikaciju s bazom, da se nešto posla odrađuje i na mašini koja poziva bazu. Tako je. Sad ovako malo... To je trač bio, da. Da, nije trač, to je zapravo tako. Šta je poenta? Generalno, kao prva stvar, iskustvo sa Raven SDK-om za C# za .NET je fenomenalno. Tako je, prosto je onako, sve ti je tu, šta god mi je palo na pamet sam imao tamo. U API-u. U API-u, tako je. Kroz taj njihov SDK. Da. Fenomenalno iskustvo. I generalno taj klijent je jako lepo zamišljen. Kako on radi? U principu imamo taj store i imamo sesije. Recimo to sad možemo napravimo ekvivalent sa anti-frameworkom gde imamo kontekst i konekcije. Tako. I sad recimo preporučuje se da store bude singleton, a sesije da budu per request, znači... Otvara se, zatvara se. Tako je. Sad, šta je lepa stvar toga? Puno stvari se odrađuju na serveru, znači ti kad napišeš query, ti tamo možeš da
razrežiš select, to se sve odradi na serveru i ono da ti onda uvuče da ti dovuče što manje setovno podataka. Recimo šta sam ja pre radio u početku, kako sam ja radio, i dalje imam tako neke stvari, ali mi još dalje to ne pravi ono neke issue, ali kad budem teo da optimizujem, radit ću na tome. Recimo, on ima, kad radiš foreign keyeve, kod njega imaš opciju include. I kad ti uradiš include, recimo imaš, ne znam, order, company ID, kažeš include company ID, on tebi pošalje kompletne, on prepozna po ID-u, on po ID-u nađe kompaniju, nađe dokument po ID-u i onda vuče ti ga. I ti onda samo uradiš load iz sesije i on ti samo namapira iz sesije izvuče podatke, namapira ti na klasu. Da, to zvuči kao left join. Tako je, tako je. E sad, šta je dobra stvar? Recimo, ti imaš jednu sesiju i sad on to povučeš neki objekat. I povučeš, on ti uz njega pošalje neki e-tag. To je ono verzionisanje, recimo, dokumenta, da ga tako nazovem. I ti tu sesiju zatvoriš i on to kešira u store. I sad se tamo otvori neka druga sesija i ti povučeš isto to, ali mu pošalješ uz to, on mu pošalje i ta koja ima. I onda ti sa servera, on ti vrati kao 304... Not change. Tako je, not change. Ti to već imaš. I, znači, bukvalno to je 0 bajtova, znači, minimalno. To je jedna nivo optimizacije koja određena na klijentu, isto kao brauzeri kada rade HTTP, isto i tag. Tako je. I sad onda, pošto realno nasljednji računari su izdržljivi i okej da se koristi. Sad, naravno, ako pustiš, recimo, radili su neke researcher AMDB radi na Raspberry Pi-u. I sad Raspberry Pi, ako uzmeš ne znam, verziju 3, koliko ima gigabit RAM ili nešto, taj klijent neće moći da kešira, ne znam ja koliko. Ali, ne znam, ako ti imaš neku lepu mašinu, on će tu taj store će da kešira dosta podataka i često će taj request biti bez ikakvog prenosa podataka. Znači, može se desiti da vidiš upite gde se stvarno radi igrload, odnosno i učitavanje tih stranih ključ entiteta kompletnog, da bude seemingly instant kad se ponovi zahtev. Tako je, ali recimo, ne znam, ako si sad povuko si, lupam, teo si da edituješ, ne znam, usera, podatke o useru, povuko si tog usera i ono teo si da vidiš i sad, ne znam, u roku od 5 minuta uradiš opet i ako ništa nije promenjeno, on će tebi vratiti iz lokalne sesije. Znači, neće otići onda tamo do request servera i samo će vidjeti, not modified i tu je prazan odgovor, kako se zove. Tako da, to jako lepo radi. I to je taj moment kad je, zašto je klijent... Mislim da je mnogo gore, tipa nešto da ima neke transformacije ili nekih kompleksnih transformacija na klijentu CPO-a, znači ovo je samo dodatni layer kešovanja. Pa recimo, tako da. E sad imamo tu ovaj moment kad ti radiš to mapiranje i sve, sad mi nismo primetili, sad ja nisam imao prilike da radim kao performance tuning profiling, da moraš da vijaš milisekunde. Tako je, nisam to morao da radim i kažem, nisam imao prilike da radim implementaciji tog klijenta, kao naš kolega. Tako da ne znam sad šta se tu krije ispod žita, ali nismo, kažem ti, nismo imali osjetili da nešto. Ja kako sam razumeo, sad ti Sebastian me ispravi, da čak i kad radiš insert neke stvari, da on nešto kešira pa onda šalje u nekim... Da ima nekih... Da ima neki buffer koji napuni pa tek onda kao ispaljuje Da, taj preporuak na klijentu, ali mislim da mi je sad, ali bukvalno moramo otvoriti, recimo ja bi mogu ima Node.js sam vidio da ima, isto je lepo napisan klijent, koji inače liči jako na MongoDB klijenta za Node. Mogli bi otvorimo i pogledamo što se tačno dešava na klijentu. Da, vrlo moguće da on odradi gomilu neke stvari u toj sesiji i kad je ti zatvoriš, on kaže. Sad ti imaš na kraju save changes, koji je zapravo transakcijon. Ti samo stavljaš u store, stavljaš. I kad uradiš save, on pošalje. To je sad isto, on će to čuvati tu. Aha, kolapsovanje svih izmena u jednom paketu i onda da se... Tako je, da. Neće samo da prži API, nego ti moraš da mu kažeš... Ti zapravo sve vreme radiš sa lokalnom sesijom, sa lokalnim storom i onda imaš te momente, u ovom slučaju sesija, znači ti, ne znam, možda snimiš 4 objekta različita u jednu sesiju, stavljaš u sesiju, stavljaš u store i onda kad uradiš save changes, on će to da triggeruje i da pošalje. Recimo isto jedna lepa stvar koju sam počeo da koristim, a to je sad sam teo da kažem 3 stvari odjednom, kao prvo testuješ, sič testova. Jako lepa stvar je što on ima test driver
koji koristi istu verziju kao na produkcijnoj. Znači, nije, recimo, ti kad pišeš testove sa SQL-om, ti najčešće da... Pređi na neku in-memory, a ne diram pravi Postgres, ne dižem. Tako je, znači ili in-memory, ili SQLite sam vidio da ljudi koristi. Tako. Ovde koristiš RavenDB lokalno, gde on taj test driver kad koristiš, on tebi podigne lokalnu instancu RavenDB-a, koja je ista, identična onoj gore, samo što ti trči ovde. I to je jako lepa stvar, zato što ti imaš 1:1. Da, svi bi to želeli da imamo, da. I to je jedna lepa stvar gde mi u integracijnim testovima koristimo. Znači, mi pišemo integracijne testove, redko pišemo unit baš gde treba, ali fokusiramo se da napravimo integracijni test tako što pogodimo endpoint i to je to. Da, izdate komand i vidite šta je rezultat. Tako je, čak ne ni komandu, nego ono, znači, baš endpoint pogodimo, znači od početka. Znači, pogodimo endpoint kroz test i šta se desi i onda radimo ono gomilu aserta šta očekujemo da se desilo. I to je ono lepa stvar što neće mi se desiti da imao sam neke kolege koji su imali ono kao test prođe, ono kao u produkciji ne radi, kao šta, kao ono, zato što prosto ovde in memory, Entity Framework ima konkretno to, plugin imaš za in memory koji se koristi namenje za testove, ali to nije to. Mislim, to ti je, kako kažem, okuješ praktično. A i sviđa mi se pristup vaš kompletno black boxovan, bez preteranog zadiranja u način implementacije toga, nego samo krajnji rezultat stanja. Tako je, input, output. Znači, ono, ništa, ni onda što ono održivo. Kao, tako je, nema ono momenta i off, ako se otvara i ova, ali ne mogu ono. Tako, znači, mi se ono fokusiramo, nemamo sad ono milijardu testova, nego ono svaki endpoint je pokriven, eventualno pokriven sa više slučajeva. Ako sad zavisi varira od ulaznih podataka. Da, kakvi scenarij. Tako je. I to je, mogu da kažem, eto još jedna stvar koja jako lepo radi. I sad smo tu, sad recimo, tu smo neki pravili stvari, malo smo napravili, jednostavno sporo izvršavaju testovi, gde se, lupam, imamo sad taj, kako radimo, imamo jedan test, pogodimo endpoint i onda imamo recimo 6 testova koji su zapravo ono aserti i sad mane što se za svaki taj asert pokrene ponovo u konstruktoru taj test i tu malo svaki put se diže nova instanca. I sad recimo ako imamo 500 tih testova, potiče se 500 instanca. I sad smo našli način kako to lepo optimizujemo da ide po klasi, tako da bukvalno po jednoj klasi će se podići, ako tu imam, ne znam, 5, 10, 50 aserta, jednom će se podići samo RavenDB instanca i baš smo dobili ono ubrzanje nenormalno. Tako da je to lepa stvar. Sad šta sam tu još teo da kažem? Recimo, o čemu nisam vodio računa kad sam koristio relacijnu bazu, to je broj requestova ka bazi. Nije da nisam vodio, ali računa, ali ono, ovde sam nekog počeo više da obraćam pažnju na to. I počeli smo kad pišemo testove, jedan od aserta je to koliko se u tom jednom, kako kažem, requestu, koliko se desilo poziva ka bazi. I to smo napravili neko ono, i to jako lepo radi, gde ono smo imali, kad sam krenuo pokrivamo, to napravili smo kao konstrukciju i taj tekst je praktično copy-paste. Uvek je ono isti, samo menjaš broj ono očekivani poziva ka bazi. Kao ono, vidiš, znaš šta taj endpoint, šta treba da uradi. Recimo, ne znam, ono, updateujem, ne znam, usere i sad znam da će se tu desiti moment da izvučem usere iz baze i da snimim usere baze. Znači, očekujem da će se desiti 2 requesta ka bazi. Da, to se vidio da ljudi rade, mislim, to se obično radi i u front-end frameworksima kada imaš interakciju sa data layerom ili nekim layerima, recimo u Reduxu dispatch, ljudi gleda da se dispatch pozvao. Ali, zar onda, ali recimo šta dobijaš sa time? Meni se nikad nije svidelo da imam dispatch ili command je pozvan 7 puta. Pa ovako, dešavalo se da imali smo sad ljude koji su prvi put se susreli sa RavenDB-em. Da. I sad nisu recimo znali šta kako radi. I desilo se da je jedna komanda kad sam napisao test, ja kad sam pogledao komandu šta radi, očekivao sam da ima recimo 3 poziva, test mi je vratio da ima 30 poziva ka baze. Neke petlje? Bile su petlje gde nije rađen include, gde je, recimo, nije rađen, ne mogu se tačno setiti šta je bio problem, nije rađen bio include, nego je svaki put rađen load. Znači, razumem. Mislim, to se dešava da i u relaciji ljudi to urade, ali da, sad razmišljam da nemaš to, znači u RavenDB imaš opciju da izmeriš koliko je bilo poziva ka bazi. Tako je, znači ti imaš tačno da izmeriš koliko. Možda pitaš koliko u ovoj sesiji bilo. SDK ima to, ono kao number of request. Po sesiji. Ajde, to cool. A to nisam ni... Kupili ste ga. Ne, mislim, slušam po 3 godine dana o RavenDB-u,
Tako da ovo je samo još jedan wow moment. Tako je, gde sam ja onda imao moment, bila je jedna stvar, što mi je falilo u SDK-u, event neki je falio, sad samo... Da, jer event je bio kompletno open source, može bilo ko sad da ode i da ozme, na prvi pull request doda nešto u SDK. Tako je. Nisam ja dodao, ja sam pitao da li bi to moglo da se doda, i oni su bukvalno dodali. To je stvarno bio smeo, to ima bio jedan event, to je samo jedna linija. Ja, ne mogu da verujem da im je stvarno svaki deo engine-a, ne samo SDK, nego i sama platforma, engine je open source i u svim jezicima i sve. I da možda vidiš šta radi firma, trebamo. Možda vidiš, koji su dalji planovi? Pa možda vidiš roadmap, svašta. Roadmap, da. Tako je, prosto ne kriju. I sad to ono što ste da kažem, ja sam izneo tamo, ja sam tad krenuo da pravim te testove i bio mi je potreban taj jedan event, nisam mogu bez njega. Nema se setim tačno šta je bilo. Da. Ja sam rekao, ja sam teo da uradim to i za to mi treba ovo i oni kao, okej. I bukvalno u roku, pa sad lagaću 5 dana sam dobio kao, update evo ga, pošto je bilo samo izmena na klijentu. I kao ja sam napisao testove. Tako da mi sad imamo taj moment da da uvek, znaš, to zapravo je jedna stvar gde smo samo kao počeli malo da razmišljamo o optimizaciji. Ništa drugo, znači ništa ja sad ne dobijam s time, taj test je tako tu, ali sam svestan da ako napravim neku grešku, moj test će uvatiti kao bespotreban odlazak ka bazi. Da, možeš čak si naprijed da neki thresholdi mogu se čak stave. Tako je. Ono što sam još počeo da koristim, to ono sad kad ne znam, ono sad što kaže, ono malo sad demonstriranje moći, ne znam šta će ono od sebe, kao znaš. I onda uzmem, on ima isto ono moment gde ti pišeš query-e, kao lazy query-e, i onda ono si jednom komandu ih triggeruješ i onda on u jednom HTTP requestu odradi tamo 3 query-e i vrati ti 3 različita query-e. Da, rezultate od za sve. 3 rezultata, tako je ono. I to mi isto ono stvar koju sam počeo da koristim. Umesto da pišeš store proceduru i common table expression. Tako je, da. Tako da ima jako lepi stvari. I još jedna, moram onako lepa stvar, gde smo sve nas je tu kupilo, a to je export-import podataka, dump baze. Znači, to tako radi, to je klik. Import-export podataka. Znači, recimo, ti hoćeš da eksportuješ dump cijele baze, dobro. Imaš tamo export i on tu uraji samo download, ti imaš jedan file, ideš import i to je to. I on to importuje. A šta dešava sa nekim lokovima, transakcijama? Da, RavenDB ima lokove na nivou klastera dokumenta, nema. Ima. U kom smislu misliš? Obično dumpovi i izvlačenje podataka, ako kad praviš, ima obično problem sa lokovima, ovo što kažeš, znači ne desi se da pukne dumpovanje, da nešto pizdi. A nisam ciljao na to, iskreno sve sad to ne znam. Nisam nikad naletio na to, nisam razmišljao o tome. Ali recimo... Nego imaš RavenDB studio, u njemu to misliš? U njemu radim, da. U RavenDB studiju kada otvoriš imaš eksport i to... Sad recimo, baš kad smo radili migraciju, kad smo to radili imali smo problem gde je eksportovali smo, mislim da je bio Houston Azure tad, ta baza, i uradili smo eksport i nikako nismo mogli da ju importujemo lokalno, nigde, ništa. I zapravo je bila različita neka verzija, tamo je bio, sad malo lupiću, verzija 15.3, ovde je bila 15.6, možda nije bilo baš tako, ali tako nešto. I gde nismo mogli, niko kao, ne javio se neko kao, imam ja tu verziju i kao uradio import. Znači, možeš da voliš računa, nisu sve verzije kompatibilne. Ovde toga nema. Znači, eksport, import, da li je gore 5.4, 5.3, totalno nebitno. Znači, tu je klik. Kada hoćeš ne znam, da uzmeš bazu sa stage-a, da je uvučeš lokalno, bukvalno klik. Aha, i settings i neki lokalni. Tako je, i onda možeš recimo, ne moraš celu ako hoćeš, možeš samo da eksportuješ jednu kolekciju. Da. Mislim, dobro, možeš to i vamo, ništa sad ali to ovde tako nekako radi glatko, nisam nikad naletao ni na jedan problem. Compatibility, ne moraš da radiš poklapanje, da je na keca. Tako je, ono prosto ne zanima. A dumpovi su fullu, to su binarni dumpovi koje samo RavenDB interpretirao, tako? To je neki njegov file format. Da. Znači njegov specifičan, ultra efikasan i brz format je backward compatible. Takođe, šta mi se sviđa još, šta često, kad radimo one query, one time, kad mi neko kaže ovo, imaš eksport u CSV, napraviš query i eksport u CSV, izabereš koji ćeš kolonu i on ti odmah downloaduje CSV. Pošto uglavnom svi to, kad mi traže tako nešto, to se završi na tome da će oni to importovati u neki Google Sheet, Excel Sheet, šta god.
i CSV radi posao i to mi je onako isto ekstra. Takođe možeš i da, mislim da ček može da... To je dobar argument, pošto kada argumentuju SQL server Microsoftov, hvali se SQL Management Studio, odnosno Studio, koji ima isto gomilu alata, a RavenDB to nudi kao deo proizvoda. Tako je, da, i ono jako to lepo radi. Gde ti kad radiš taj, jel imaš ono kao view tu tabelu, ti možeš da praviš ono custom tu kolonu, gde ti, ne znam, kolona može da spojiš dve kolone u jednu, kažeš custom. Mislim, možeš to sve, ali nekako to, jako je taj user experience ceo, lep sa tim studijom. Da. Tako da ono... Dev UX je na nivou, bukvalno, da, vrhunski. Jest. I sad ima tu još nekih stvari koje ja još nisam stigao da isprobam. Baš ima onako bogatih feature-a raznih. Nešto sam te teo tu da spomenem šta smo još koristili, zanimljivo. Sad mi stao mozak. Ali recimo, sad kao jedan insider info na čemu sada radim, a to je, setio sam se, seti me Q. Na čemu sada radim, to je da radio sam, znači, ETL iz Ravena u Kafku, sad radimo obrnuto, gde ti možeš da, gde ćemo mi da napravimo kod sebe da podesiš da možeš da čitaš iz Kafke. Aha. A da se upisuje kod vas? Da se upisuje kod nas. Znači, tebi stiže nešto, ti zapravo povlačit ćemo, jer Kafka kako radi, Kafka broker, ti pinguješ Kafka broker da dobiješ poruke i ti se sebi napraviš, to zove tamo kod njih task, hoću da daš ono connection string do Kafka brokera, i napraviš te transformation skripte i kada ti stigne poruka od Kafke, ti taj skript transformiše i snimi je ili šta već. I to radiš za RavenDB? To radim za RavenDB, to je sad novi feature. Zato si commissionovan? Tak, trenutno sad na tome, da. Q da te podsjetim. Što se tiče Q, počeo sam da koristim, svi znamo kao kad imaš Q-ove, kao outbox pattern. Samo čisto ono sad... Da. Kada koristim, šta je to ukratko? Pa recimo, sad mi smo imali situacije da imaš neku akciju, snimiš nešto, snimiš usera. I ta akcija treba da ima neke posledične eventove, kao što je snimio si usera, pošalji mu e-mail, dodaj ga, otvori mu tamo account i nešto. I sad, dešavalo se, mi to radili sve in proces, znači kreira se i kreira ti se user, šalje se e-mail, sve, i šta se dešava, nešto pukne, jeli tebi proces nije odradio do kraja svoj blok koda, negde u sredini je crkva. Tako je, recimo, jedna, eto sad ja nemam problem s tim da kažem kad se napravi neka greška, jel, onako, gde smo imali problem kod naplate, znači radili smo naplatu, uradimo naplatu i sad ta naplata treba da se pošalje jedan mail, treba da se pošalje drugi mail, treba da se pošalje ta transakcija u neki drugi sistem, jedno 4-5 eventa je bilo. I desilo se da naplatimo, znači skinemo, zarobimo pare s kartice na Stripe, prođe jedna stvar, prođe druga, prođe treća, četvrta pukne. I njemu iskoči poruka, problem. I on proba ponovo, i ponovo. I čovjek je plaćao dok je bilo para na kartici. Kad je nestalo para, on je zvao i kaže, pa on ne radi. I kad smo pogledali kao, dobro, skinuli smo čovjeku $10,000 sa kartice, kao izvini. I onda u tom momentu sam kao krenuo da razmišljam kako to sad napraviti. I sad naravno imamo te klasične mehanizme gde kao, ne znam, možeš Q, šta ja znam, gde sam ja počeo da koristim RavenDB kao Q. Na koji način? Imam tu glavnu akciju, u ovom slučaju plaćanje. I ja kao tu snimim. I onda sam krenuo da pravim evente gde imamo, recimo, pošalji e-mail osobi da je platilo, snimim kao event. Samo snimim. Znači, kreiram običnu klasu i snimim. I sad tu dodam u store i snimim transakciju i kažem DB save changes. Događa se to. Ili sve snimim ili ne snimim ništa. Znači, ne može da se desi da ti jedna stvar prođe, druga ne prođe. I onda imamo iza neki job koji trči i kupi sve te evente i obrađuje ih. I eventualno ako se desi da, ne znam, slanje e-maila padne, nama stigne lepo poruka na Slack je pao je ovaj event, odeš, pogledaš, retry, on prođe, ili ako je bilo nešto. Da, a znači dužan je da kada obradi event, da ga označi da je obrađen, a ako pukne, ostaće neobrađen. Zapravo, kad ga obradimo, obrišemo ga. I sad recimo, šta je tu lepo, kod Ravena što smo napravili taj base class, koji se zove neki base event zapravo. I
I sad pravimo razne te koje ga nasleđuju i onda kad povučemo, on lepo to sve namapira u svaki svoje, na osnovu, zna kako treba da namapira svaki taj event. Znači nemamo ono sad kao, bukvalno samo kažeš get all i koristimo medijator da ih obradimo. Znači mi samo pravimo i samo kažemo send s medijatorom i svaki taj event ima svoj handler i onda on zna. Znači bukvalno uradimo samo iz baze iz te jedne kolekcije, znači imamo jednu kolekciju events i tu se snimaju različiti objekti. Znači jedan ima jedan property, jedan ima kompletan neki drugi objekat u sebi. I sa medijatorom ispaljujete materne da ne znate gde će završiti. In proces event bus imate. Tako je, da. Znači on samo pokupimo, izvučemo sve, on svaki taj event namapira na šta treba i mi samo uradimo for each, medijator send i svaki taj event ima svoj handler, medijator to odradi. I to jako lepo funkcioniše. Znači kad sam tu isto radio, onako baš je bilo wow. Mislim, nisam nešto spektakularno, ali onako jeste. Tako da, ono šta sam dobio time... Da, nije ti potreban još jedan alat RabbitMQ. Tako je, nisam uveo RabbitMQ, nisam uveo ništa drugo i plus imam sve transakcijono. Znači, kad se snima glavna stvar, snimi se i ovo ostalo. Ako se ne snimi, znači ili se sve snimi ili ništa. Tako da imam praktično taj transakcijni outbox pattern. Da si došao. I tu je jedna stvar, eto, što je gde sam počeo da razmišljam, kao, ok, šta se može suriti s bazom? Tako je. Prosto sam počeo, ono što sam rekao da dosta sam ako čuo puta nekom kao, nemoj da opterećujemo bazu, prosto ja hoću da silujem tu bazu, kad kažem, da se izrazim tako. Pa kad je borber, znamo da ako prigušimo ceo sistem pada. Tako je. Ali to nije slučaj. Ali bukvalno sad, ne znam, sam rešio da pomeram granice. Onda, šta se isto sad, uvek ste videli, dolazi kiširanje Redis. Da. To je nešto najčešće što ćeš vidjeti u SQL bazama ovde. Šta također rešavamo mi s bazom, gde sam vidio da ljudi često primenjuju Redis, recimo autorizacija tačnije. Kad izvršiš neku akciju, da li imaš pravo da izvršiš tu akciju? Recimo rešenje jedno sa cookijem, gde ti cookie sadrži sve te informacije, ili onaj JVT token, ali tu je fora sa invalidiranjem, jel tako, kako da invalidiraš nekog. I sad mi smo tu rešili tako što to mi je najbolje da za svaku akciju mi stigne akcija na net point, mi pitamo bazu, da li ovaj user ima pravo da izvrši tu akciju. Znači imate po lisama i claimu. Tako je, po claimu, ali to je instant. Znači ja tebi kukinem, recimo ti imaš sad JVT token. On treba da bude short-lived, ali recimo ima moment, ne znam, 10 minuta da traje. I sad ti nekom, ne znam, bar ja sam imao prilike da se desi da ti samo jave i dobio si otkaz. I ti ako si ulogovan, ti imaš još 10 minuta da radiš šta hoćeš. Mi to ovde nemamo. Znači, kako ti neko zakinu permission, gotovo ti nemaš šta je permission. I sad mi recimo, vidio sam tu ljudi rade, ali rade recimo koriste Redis za to. Mi ne koristimo Redis, mi to čuvamo u našoj bazi i svaki put uradimo to u našoj bazi. I dovoljno je sve, kako da kažem, performant. Nemamo, znači uopšte ne razmišljamo u tom momentu, ja zovem bazu. Vidim, meni bi najbolje bilo da ja ne koristim ni Kafku, ni ništa, nego samo imam jednu stvar koju koristim za sve to i kao ne razmišljam. Ali nisam razmišljao u tom smeru, nekako do sad sam razmišljao da kao, zna se zašto koristiš bazu, a zašto koristiš Kafku i RabbitMQ, a zašto koristiš Redis. Meni isto ostalo na pamćenju kad je Dejan spominjao binary duplikacija, da pri storovanju blobova, recimo fajlova, bukvalno, slika. Radi hash i radi binary duplikaciju sam baza. Znači, ako imaš jedan ti isti hash, se desi za upload file, blob, storuje samo jedan, zauzme samo jedan. Tako je. Ne, ti sad implementiraš hash signature pa da računaš, pa da porediš, pa da radiš upit nad bazom, po klapanju hasha, pa da onda kao kažeš imam ga već. Da, sad lepo što si me podsjetio. Ali ne znam, je li vi to radite inače? Ili bacujete blobove neki ili fajlove? Sad što ti pričam, samo da završim ovu priču. Recimo, sad ako si ti korisnik koji često, ne često, nego sad koristiš aplikaciju i sad ako ti se ne menjaju, u 99% slučaja ćeš dobiti onaj not modified 304, što je jako lepo, jer ti si se ulogovao, izvršio si ovu akciju, ja sam tebi vratio claimove za tvog usera i tag, i ti kao, ok, pustim te. I sledeći put kad klikneš opet, ja opet ću raditi, samo što ovog puta ti neću vraćati JSON, nego ću samo dobiti not modified. Znači, ako sve dok ne dobiješ otkaz. Tako je, dok ti ne deklarira nalaz. Da, zato što je nezavisni dokument koji vezuje njega i claimove. Tako je. Što se tiče ovo što se spomenuo za attachment, znači on ima, tu mi je sad navjelo još jedno, kad si krenuo to pričaš o revizije. Što se tiče attachmenta, kako radiš najčešće, mislim svi mi kako smo radili,
uploaduješ file na S3, na Azure Blob, gde god, i zapišeš ono u bazu. Referencu od njega. Tako je. Mi tako radimo. Sad smo počeli da radimo to da čuvaš uz dokument. Attachment. Sećam se kad sam bio mlad, da sam čuvao neke profilne slike u bazu. Da, bilo je kao blog. I onda bi neko rekao, si ti tačan. Ali bar nisi B64 kodao to. Da. Oni, znači ovde imaš, i šta je lepa stvar, hodeš u studiju, otvoriš dokumente, ako stoji list attachment, klikneš na attachment, download, otvoriš i šta je. Ne moraš da ideš na S3, ne moraš da ideš na vamo, ne moraš da ideš u URL. Jako lepa stvar. Sad, druga zanimljiva stvar koju koristimo, vratit ću se na dokumente, to ono što si pomenuo, koristimo revizije. To je ono, možeš da uključiš za određenu kolekciju, možeš za sve, za određenu kako hoćeš, revizije, gde svaku izmenu on zabeleži reviziju. I ti imaš mogu kažem, automatski audit log. Možeš samo onda malo dublje u to revizije. Znači, nije kao u SQL ustavljeni relacioni, gde je to samo timestamp ili broj koji ide 1, 2, 3. Kad kažeš revizija, misliš kompletnu razliku u diff između dve verzije dokumenta. Ne, imaš kompletan dokument. Znači, on tebi napravi, ti znači možeš da kažeš, hoću tu reviziju i ti ćeš dobiti cijel taj dokument. I sad recimo ti u tu studiju imaš lepo taj njihov alat, diff, uzabereš dve, kao compare ovu i ovu i on ti otvori dva dokumenta i označi ti šta je crveno. Znači, optimistički locking na steroidima. Pa, recimo. Gde smo mi onda lepo samo dodali kao u svaki dokument. Recimo, možda mi se to ne sviđa, tu je recimo nešto gde bih možda mogli reći da bi se moglo razdvojiti domenski persistentni model. Mi smo u base taj entity koji imamo, dodali smo klasično created that, created by, modified that, modified by. Sve za audit, Tako je. I onda imamo, imaš u klijentu event on save changes ili tako nešto. I gde su mi generalno u konfiguraciji stora rekli on save changes i ako je event, ako je objekat tipa base entity, popuni ta polja automatski. I znači onda smo automatski dodali u svaki dokument taj audit objekat i onda kad imaš lepo reviziju, bukvalno kad napravi novu reviziju, odeš tamo u studiju i sad imaš dva dokumenta i pišeš kad je izmena i ko je izmenio šta je. Ti imaš takođe njegov kad je objekat, kad je dokument napravljen, ali taj recimo ne možeš da menjaš datum. Znači tu je immutable. Tako je, immutable. Znači to ti oni su to zapisali i to je jedina istina kad je taj dokument kreiran i tu nema manipulacije s tobom. Mi smo napravili da bi mogli da manipulišemo kada radiš neku migraciju, kad se desi. Još jedna lepa stvar, sad mi se otvaraju jedna za drugom stvari. Šta je mene brinulo, zašto ja dugo nisam koristio te attachmente. Zato što ja sam pomislio, rekao, imamo sad reviziju, imam 10 revizija i imam sad 10 attachmenta. Sad ću tu napomenuti, međutim ne. Svi imaju pointere na njega. Inkrementalne razlike, da. Znači... Samo delta se sačuva, onda se delta uzima. Mislio sam na attachment, kad kačiš sliku. Recimo sad okačiš sliku uz dokument. A to je da isto deduplikacija, znači fajlova nema imaš jedan fajl. Nema duplih fajlova. Pa nema, imaš samo taj jedan i svi imaju pointer na njega. Znači on se čuva, kod se čuva samo postoji jedan, ti ovdje zapravo imaš 10 dokumenta. Ali imaš samo jedan fajl. Znači ti bi u stvari čak mogao i da uzmeš jedan fajl i da nađeš ko sve ima taj fajl kroz bazu. Pošto, jel te realno, ako to već imaju. Pa, u principu da. I sad recimo taj njihov API koji njihov klijent je dosta moćan, nisu oni baš sve izložili u klijentu, može svašta se radi. Tako da, verovatno da ima dosta stvari koje bi mogli da uradimo. I sad još jedna stvar, šta sam teo da kažem, sad sam zaboravio u momentu, bilo mi je nadošlo da smo pričali o migracije. Migracije. Još jedna lepa stvar kod NoSQL-a su migracije. Znači, kada se kod SQL-a sa Entity Frameworkom, kada se radi migracija, dodaješ migraciju i kad se menja, jako često smo imali problema. Ne znam, ovo ne može se izvršiti migracija, ovo polje nije svakakvih je tu bilo problema. I onda iskreno da ti budem, kad smo radili migraciju u SQL-u,
to onako meni bio onako stresan moment, kad kažeš update, šta će se desiti. I uvek je bio backup pre toga, puštiš update i ide sve, tako da to mi je bilo stresno. Ovde toga nema. Prosto napraviš nešto i on to se podržava. Ti ako si sad proširio model sa nečim i u bazi to nema, on neće pući, on će prosto to ignorisati kao null, ako ti povuči, ili ako nešto obrišeš, on to ima, on će ti to izignorisati. Prosto onako, jako to lepo sve prihvata. To je jedna stvar. A druga stvar, često imamo moment, dešavalo se, shvatimo da smo nešto zeznuli. Šta sad? Kao, ovo je trebalo da bude ovde, šta ćemo sad? Ništa, napišeš patch. Ima sad dve stvari. Imaš patch kroz studio, možeš da pučiš i patch kroz kod i taj patch jako lepo radi. Da ti napišeš JavaScript, uzmi mi kao hoću na tom kolekcijom, to zameni sa tim. Ne znam, promeni svima koji se zovu Đorđe, promeni se zovu Pera. Mislim, to je onako trivialna stvar, ali to jako lepo radi. I mi pišemo migracije, ima i neki ima neki kao NuGet paket koji neko je napravio kao neki migrator, gde se ta migracija automatski potera. To koristimo gde ti imaš up i down. Sad samo što ako napišeš up, moraš napišeš i down, jel tako? Entity framework ti promeniš u modelu nešto, u ORM-u i on ti sam izgeneriše up i down. Ovde moraš samo da pišeš i up i down, jel? Iskreno nikad nismo pisali down, moram biti iskren, zato što... Optimistički, tako je. Kažu, napisat ćemo novi patch. Pa, otprilike se na to i svede. Baš mi RavenDB zvuči kao baza podataka za JavaScript developera. Kažu, možeš baš svašta tu da pišeš, hoće sve progutati. Otporno na developera. Otporno, a recimo... Da, migracije su destruktivne često. Znači, u smislu, kada se rename-uju, ali onda se često daje savjeti da se ne radi to, nego da se prave novi. Često uradimo, ne radimo rename, recimo ako hoćemo rename neko polje, dodamo novo polje u jednom patchu, sledeći patchu samo očisti staro. To je isto i za gRPC, protobufere i generalno, kada god se menja format podataka, da nije pametno raditi rename polje, nego uvek dropovati. Tako da, mislim, u principu mogu reći da čudo smo pravili sa tim migracijama, i sa presipanjem podataka. Znači, prosto se igramo s tim podacima, čak me nekako sad ovako pričam, ovako naglas nekom, to malo mi strah tako što sve radimo. Ali to prosto funkcioniše onako i sigurni smo, oni imaju te automatske backupe na svakih, po defaultu pola sata, imaš, ne znam, istoriju zadnjih koliko, 6 meseci po defaultu, backupa za svaki pola sata. Možeš da vratiš. Dobro, imati manage sistem za svako. Tako je, onda imaš razne te kako da revertuješ, prethodno, ako su ti uključene revizije, revert na prethodnu reviziju, on ti to sve sam radi, tako da stvarno dosta lepi stvari ima. A ti alati za migracije, konkretno, jer se onda pravi isto ko u relacionim tabela specijalna koja govori datum, specifične verzije, i onda kad se desi neko pogrešnim datumom ili nešto nazove pogrešno, da se onda redosred migracije pobrka. Šta je fazon? Taj paket, to je samo, znači, neko napravio, to nije ništa specijalno, to je neko napravio paket kao mali helper, gde ti kad napraviš migraciju i daš mu gore taj neki ID, i uglavnom mislim da se oslanja na brojeve, znači da ide redom 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znao sam da ima ranorak. Ali sad pazi, to nije njihovo za implementaciju, to je znači neki... Neki čovjek napravio i time uveo isti set problema koji ima sa... Da, mi smo to bili koristili, uglavnom to sad ne koristimo, znači kad napravimo migraciju, prosto to se desilo i desilo se. I, kao kažem, zaboravljamo to što je on rekao, ko hoću nešto da vratim, pisaću novu migraciju. Nema up i down. Nije realno da se to dešava. Trenutni model je model istine. Tako je. Znači, to je što je. Ako hoću se vratim na staro, posmatram to kao novu migraciju. Znači, nema downa. Jer bilo bi onako, mislim da bi bilo dosta i kompleksno pisati taj down, u 100% slučajeva do sada nismo imali moment da bi ja uradio down. I down, ako je destruktivno, bi značilo da mora se napravi backup neki permanentan. Tako je. I još jedna stvar koju nisam spomenuo, hteo sam onaj čuveni N+1 problem. Recimo da tog ovde nema. Može da se desi, nisam ja znao da može da se desi, to sam čuo danas kad sam malo spremao i kad sam se konsultovao s nekih stvari, da postoji taj moment, ako praviš veliki indeks
i ima puno, koji radi puno loadova. Znači, ne znam, imaš 10 kolekcija i radiš load iz svake i onda ako se to stalno menja, taj indeks će stalno biti u still stanju, jer će stalno da se update-uje. Kako se menja jedna, ako se puno te stvari menjaju, on će bude, i to može da bude neki vid M+1, mislim, nije M+1, ali gde možeš da napraviš problem ako loše napraviš, ali generalno on ti ne dozvoljava da radiš, recimo, include duže od jednog nivoa. Upravo zbog toga da za vreme čitanja žuriranja kasnije ne dođe do... Da ne dođe, tako je. Tako da su sprečili taj klasičan problem M+1, da Cool. Hoćemo finalno pitanje onda... Pa da, ja sad ne znam... Imamo jedno finalno pitanje koje postavljam gostima, to je Nemojte nešto teško. Pa najteže pitanje. Čime bi se ti bavio da se ne baviš programiranjem? Čime bi se bavio da se ne bavim programiranjem? Pa, što kaže, kad izabereš posao koji voliš, onda nećeš raditi ni jedan dan, ceo život. I ja sam negde u tom, i stvarno, ja to mislim, šta? Šalim se, svi smo ovde. Šalim se, ne, stvarno, to bi radio. Ako ne bi to radio, vozio bi Formula 1, znaš šta ti kažeš? Formula 1? Tako je, to je moj Adrenalin. Ne, nije adrenalin, nego volim Formulu, čak ali baš sam od stvari koje se ne tiču... Baš Formulu 1, što ne Formulu, mislim, možda Formulu 2. Pa zato što... Formula 1 je granica vrh performanci svega, granici izdrživosti uvijek probijaju, šta je sve moguće. Inače, stvari koje volim pored programiranja, da stvarno nisu programiranje, baš pratim Formula 1. Kad sam bio mlađi, pratio sam sav sport, od snukera do fudbala, sve. Sad sam prestao i sad je Formula 1 je nešto što baš volim da gledam od sporta. Igram šah i gledam filmove i šta ja znam. I sad sam našao, otkrio sam novu stvar koju sam imao kad sam bio jako mali, ja sam borio za slot cars, ne znam da znate šta je to. Slot cars? Da. Tu su ovako staza električna, električna staza se stoji, uključi se struju, imaju ovako oni... Aha, ne, sad vidio sam filmojima. I to sam imao i sad sam to provalio, iako sam imao da ima i sad sam to krenuo da se satim zanima, opet sve kao ljubitelj, kao automobilizmu. Inače, kad sam spomenuo Formula 1, bio sam konkurisao, tražili su .NET inženjera u Red Bullu, i konkurisao sam tamo i glatko sam odbijen, kako se zove. Kaže, dečko, je se radio nekad Postgre, ne? Ne. Ćao. Vrata stavo. Tešim se time da je bilo, pošto je bilo relokacija u pitanju, znači nije bio remote, a njihovo sedište je u Londonu, mislim, tako da, tu je viza i ja stešim da je to bio. Pošto sam trebao da navedem odakle sam, kako dobijem vizu i sve slične stvari i mislim da je to negde bio moment. Da, to je klasični problem za nas. Bolje su šanse kad konkurišemo za Nemačku. To brže prolazi, da. Ne se navikne. Tako je. Mada čitao sam da nije sigurno koliko je mislim, generalno u Formuli 1 je ovako veliki pritisak raditi, tako da... Competitive firma. Da, i onda sad kao... Siguran sam da u produkciji ne menjaju. Da, bazo. Mogu ja da promenim dečko, ajde, tamo. Tako da ne znam kako, kao, bilo bi mi interesantno da vidim kako raditi kao programer tamo, ali eto, da ne bi programirao, mogu da vozim. Nije nikakav problem. Pa da, to je to. Hvala, Đorđe, što si bio gost u podcastu. Rado ćemo te opet ugostiti. Eto, kad budete opet nešto u produkciji menjali. Pa to da. Pa ajde da se u Balkan Info jedan gost dođe 15 puta, tako da ne moram 15. Da, možete sad promeniti programski jezik. Nešto tako. Pa ništa, eto, F-Sharp. Kad budem malo se više upoznan sa F-Sharpom. F-Sharp epizoda. F-Sharp epizoda. Možda i mogli da uvedemo ideja pored, pa onda uredimo panel da diskutuje oko F-Sharpa ko jači. Pa ne može, pa da, zajedno radimo zapravo na nekim našim produktima F-Sharpu, tako da ne mogu se, baš nije da se takmičim, nije fair, Da, ne može baš da. Tako da, ništa, rado ću se odazvati ako me pozovete, bilo mi baš lepo u druženju, nadam se da nisam lupio neku stvar, ako sam lupio, nemam da mi gledate, slušajci, ne zamere. Da, imamo disclaimer uvek, da, imamo disclaimer, mislim... Može svi, kogo vidi grešku, može da nas ispravi, nismo ni egoisti, sve firmo, tako da prihvatamo konstruktivne kritike i bilo kakve kritike. Tako je, to je najbitnije u ovom poslu. Ništa, to je bio kraj emisije onda. Hvala. Ništa, hvala. Ćao.